I posle duže pauze, konačno je vreme za vlog na mom kanalu. A sada idem na Avon event i vidimo se tamo. Ja nisam stigla moje da namažem, ali zato vi imate divne nokte. Ja imam isto. Prelepe. Vi ih imate svere. Možda ću uspjeti ovdje da namažem. A inače, evo i modela iza koje sam snimila izbliza. I devojke imaju fantastične nokte. Toliko za sada. Neko kaže da je naš posao lak. Slikala sam se i slikala. Ispremila sam 4 haljine, međutim uspela sam da islikam samo jednu. I to zato što nismo našle svetlo i dobro mesto. I onda smo konačno našli dobro mesto kod gredi. I moja draga Marija me slikala i rekla mi da sedem na grede. Ja sam sela i kad sam krenula da ustanem, povukla sam jednu gredu i greda od tonu mi je pala na nogu. I evo sad držim led i toliko sam uplašena da je bukvalno nisam znala da sam polomila nogu što sam uradila. A inače vrhunac svega je da kasnije idem na venčanje, prosto sam morala podelim to sa vama. Da, to se dogodilo. Pala mi je greda na nogu. I tako imala sam ludu sreću što sam ostala sa stopalom. Čitavi. I što sam jako dobro prošla. Sa blagim ogrebotinama. Ja se nadam da ništa nije polo. Nalazim se u estetskom centru Cortez, gde će dr. Dušan Filipović nešto više da vam kaže o njegovim tretmanima i nezi koša. Tretmane mezoterapije su bezbolni, radi se sa malim iglicama, a mene zanima sa koliko godina nije rano doći na mezoterapiju. Ne postoje neko opšte pravilo, ali sa već 18 godina može da se radi mezoterapija, s tim što se kod pacijenta koji imaju 18-19 godina uglavnom radi terapija zbog nekih problema koje oni već imaju, na primjer kod akne i kod seborojične dermatitis. Za koje još probleme najviše ljudi dolaze kod vas? Najčešće ljudi dolaze da zbog nege kože, zbog dubinske hidracije, zbog ishrane kože, zbog smanjenja bora i vrlo često zbog recimo mezoterapije regije oko očiju, zbog tamnih kolutova i podošnjaka, kao i zbog mezoterapije kose. Pored ovih klasičnih mezoterapija, radi se i mezoterapija za uklanjanje lokalizovanih masnih naslaga i ova metoda je takođe vrlo uspešna u tom delu. Znači, naneli smo anestetičku kremu koja je stajala 20 minuta, sad čistimo kožu, dezinfikujemo i pripremamo za tretman. Koja je razlika između ovog tretmana i onog koji ja radim? Za razliku od mezoterapije, biorevitalizacija radi s istim iglama, samo se bojska malo dublje. I apsorpcija kod biorevitalizacije je 100%. Znači, sve kokteli se potpuno apsorbuju. Znači, potreban je manji broj tretmana, malo je, da kažemo, invazivnije, ali i efektnije. Pre se vide rezultati. Da li se ovaj tretman preporučuje možda
i za mlađe i za stare ili samo... Da, postoje kokteli koji su prilagođeni godištu i tipu kože, tako se preporučuje i za i mlađim pacijentima i starijim. Smanjuju se bore, zateže se koža, jača koža, smanjuju se ožiljci, poboljša puno pušačku kožu. Znači, baš širok dijapazon. Dakle, razlika je samo u dubini igle, praktično, i koktelima, naravno, koji ulaze u... Jeste. Špric. Znači, biorevitalizaciju radimo sa anestezijom da bi se pacijentu obezbedio maksimalan komfor, dok za mezoterapiju anestezija nije potrebna jer više je kao neko golicanje nego što je bolno. Vi također radite popularnu vampir terapiju, tako odnosno je. Tretman, šta možete o tome da nam kažete? To je tretman koji zvuči malo morbidno pa se ljudi uplaše, inače najprirodniji tretman. Koristi se sopstvena krv, znači izvadi se mala količina krvi, ta krv se obradi tako da se iz krvnih ćelija, najviše pretežno iz trombocita, oslobode faktori rasta koji utiču na regeneraciju, zatezanje i lifting kože. Hvala. Okay. I konačno sam sa mojom lepoticom Srdinicom na slikanju. Moj telefon ugasio, baterija je otišla. Uzela sam Jovanin i konačno je Srdinica na okupu posle 1000 godina se slikamo zajedno. I ja najviše volim kad me moja Srdinica slika, tako da joj čekam. Šta ti kažem? Da obijemo poste da vidite slike. Mm. Ćao, ćao! 1000 godina. I ja smo bile na jednom divnom Lancome eventu gdje sam ja dobila šminku. Ovo je super šminka za svaki dan i dobila sam puno korisnih savjeta koji ću podijeliti sa vama u nekom od narednih videa, beauty videa, a pošto je ovo vlog, moram prvo obavezno da kažem da pratite Milu na njenom Instagram profilu Addicted Mila, Addicted donja crta Mila, stavit ću vam to dole u opisu videa. Jer Mila mnogo lepu hranu sprema, vrlo inspiriše sa njenim ukusnim slikama. Ukusni kažem zato što bukvalno toliko dobro izgledaju slike da ih pojedeš. Ali nego je. I imali ste prilike da vidite Milu sa mnom u video Girls Talk. I već dugo planiramo novi video. Jedan naš plan, jedna naša ideja je da snimimo video o kuvanju, gde će Mila meni da pomogne da skuvam nešto zanimljivo. Pošto je ona brsta kuvarica. Hvala. Tako da možete da pišete dole u komentarima, možete da pišete šta bi volili da vidite i šta bi volili da vam spremamo. Definitivno slike ljudi. Samo da vam snimam.
snijem najljepšu trudnicu sa kojom sam upravo snimala scenu za njen spot i ja dočekam premijeru spota. Može. I pesma je divna, kao što čujete sam. To je to za sada. I ja se s ovom gospodicom koju svi znate vraćam kući i krenem ja kretem. Ali da li ćemo se vratiti kući? To je pitanje. Krenem da pričam o svom udesu. Zatim su i oni nastavili priču o udesu i desilo se sledeće. Stao nam je auto na sred puta, tako da... Ludo se provodimo ovde ovako, na sred puta, ravnica, nema ništa oko nas, ne znamo da li ćemo stići na vreme u Beograd, ali eto, sve što nam je ostaje jeste da se nadamo. Ja više nikad neću preći po svom odnosu, to je definitivno. Prvo si ti počela, onda si ispostavila da svako od nas i kolima imamo pohvalili smo udes. Se, kako smo... Svi smo se pohvalili svojim udesima i završili ovako. I eto tako, tako da nemojte se hvaliti, desit ćemo definitivno. Vidite koga sam ja srela. Moju jedinu, najlepšu na svetu, sardinicu. Evo ovako ćemo. Da. Odnosno nisam je srela, ovo je po dogovoru bilo da se nađemo, pošto smo, jelte, komšinice na 5 minuta, ali jelte, ne znam šta mi je snima, ali nema veze, ne vidimo se uopšte. I onda smo konačno uspeli da se nađemo u Ušću i da na brzinu izmenjamo novosti kojih ima koliko hoćeš. Ali neću mi sve da vam otkrivo. Ali lepo su, jako su lepe veste, samo će reći da bi je sardinicu ulepšala ovaj dan. Idemo sad malo u shopping, da se vidimo. Jao, žmirka. To ne valja da slikamo. I posle dužeg vremena moja kuma Ana Jović je sa mnom u vlogu i mi smo došli da pogledamo reviju olimpijske kolekcije 4F. 4F je novi brand sportske odeće i obuće koji dolazi kod nas i sada će da predstavi tu kolekciju koja će se naći u Riju 2016. Nalazimo se u Jugoslovenskoj kinoteci. I atmosfera je prelepa. Sada vam snimam reviju. Ja ću sada zamoliti gospodina Klaju i gospodina Paspalja, molite da se pridružite našim sportistima i modelima kako bismo fotoreporterima i snimateljima dali priliku da zabeleže ovaj trenutak. Dakle, ovo su kombinacije za dodelu medalja. Na ovim trenerkama nedostaje za pun ugođaj i poneka medalja, možda i nacionalna himna. Drage kolege, imate nekoliko sekundi da zabeležite. Hvala što ste pratili i ovaj vlog, nadam se da vam se dopao i pišite ukoliko želite da gledate češće vlogove. Ljubim vas puno, volim i do sledećeg videa i videa. Ćao!